Više od 20 dečaka osnovnoškolskog uzrasta pohađa ovogodišnju besplatnu školu odbojke Moj prvi smeč od Bojkaškog saveza Srbije. Dečaci su, osim besplatnih treninga koje pohađaju već 5 meseci, od Bojkaškog saveza dobili i opremu za treninge. U okviru projekta Moj prvi smeč od Bojkaškog saveza Srbije, besplatne škole odbojke za dečake osnovnoškolskog uzrasta, nedavno smo dobili i opremu za svakog igrača koji je uključen u ovaj projekat. Majice i shorts kao poklon od strane Odbojkaškog saveza Srbije za sve dečake koji su aktivni i redovni na trenzima. Evo, paralično već peti mesec, druga sezona već peti mesec kako radimo i treniramo. Mogu da kažem, zadovoljan sam radom, zadovoljan sam prisutnošću, posvećenostu dece koje dolaze na trening. Sve ide i odvija se po planu i nadam se da će do kraja juna meseca imati jednu, kao i prethodne godine, grupu dečaka koji će moći da se aktivno uključe u takmičarsku ekipu od Bojkaškog kluba Borac, pionirsku kategoriju. Treninzi u okviru programa Moj prvi smeč odvijaju se 3 puta nedeljno u sali ekonomsko-trgovinske škole, a svoje utiske od bojkaškim početcima sa nama su podelili Vuk i Lazar. Naučili smo razne stvari, sada najbitnije smo naučili tehniku, sada će da vidimo za svoje poteze šta ćemo da naučimo. Najviše mi se sviđa to što neki put možemo iz nekih situacija da spasimo loptu, a da izgleda nemoguće. Dosta stvari sam naučio, tehniku sam usavršio, zavoleo sam ovaj sport dosta i volim da smečem. Da li bi voleo da se baviš u budućnosti odbojkom ozbiljnije? Pa, zašto da ne? Ovo je 3. godina kako Odbojkaški savez Srbije realizuje program Moj prvi smeč, a u Paraćinu škola odbojke za dečake aktivna je 2. godinu zaredom. Treninzi će se odvijati do juna meseca, a završnica bi trebalo da, kao i prethodnih godina, bude edukativni kamp za usavršavanje tehnike i odbojkaške taktike.